Dakle, ako se desi da na ove nedelje ne izađe recept, to je zbog ovih dole. Jer su mu ga dali po renoviranju stana. A ono o čemu hoću danas da pričam je cheat day. I znam da sam pre par nedelja snimio vlog gde vikendom radim u Venđu i onda sam rekao da ne volim da jedem neke. Nemoj jesti ono što ne valja, jedi ono što valja kad imaš vremena za to, a kad nemaš, bolje nemoj pojesti ništa jer nećeš umreti od toga. Da ne bi eto poremetio neki ritam i zato što mi to ne prija i to sam praktikovao neko vreme. I onda sam pre dve nedelje odlučio da ne jedem ništa, tako da čitav vikend nisam jeo ništa. I osjećao sam se prilično dobro, nisam bio gladan i sve to bilo super. I onda šta se desilo juče, to jest preključe. Ko nas prati na Instagramu zna da mi je pre par dana, 4. marta, bio rođendan. I hvala svima koji su mi čestitali tamo na Instagramu, to je Sanja namestila. I ono što se dogodilo u školi u subotu jeste da su me iznenadili, bio sam stvarno iznenađen i kupili su mi tortu. Ne samo meni, kao svi to da pojedemo, ali u moju čast su kupili tortu, možda ubacim sliku. I ta torta je ono klasična kineska torta, ja mislim drugčije ne može ni da se kupi ovde, to je onako sloj hleba, sloj šlaga, sloj hleba, sloj šlaga i neko voće, uglavnom su jagode ili mango. Mislim da ovo što su meni kupili bila s mangom. I sad ja nisam hteo da ispadnem najveći seronja na svetu i da kažem, znaš, ne samo da ne ručam, nego neću ni tortu da jedem, jer ono kao potrudili su se, bili su brižljivi i šta ja znam. I onda sam pojao parče torte na prazan stomak. I to je pokrenulo čitavu jednu lavinu nekih događaja. Gde sam posle toga odlučio da naručim sebi, ajde kao da imam normalan jedan obrok, naručio sam sebi tri bifteka, malo onako, 300 grama, sve ukupno, i 4 jajeta i mislio sam to je to, to ću danas da pojedem, mačak skače na prozor. I to, završio sam s tim omad, kao imao sam cheat day jer sam imao tortu, ali bar ću kao, ko zna kako ja volim to da praktikujem, da vučem one poluge razne, ako ću da napravim cheat day, onda ću produžim post i najviše volim da imam i dosta dugačak post i dosta kvalitetnu ishranu, ali ako se zadesi da eto nemam, onda ću da produžim post, tako ovaj gledam da bude. I kao taj dan je omad, torta i ti bifteci i jaja. I nakon svega toga, ta torta je bila puna šećera, i što je očigledno mi podiglo šećer, i ja sam nakon 2 sata imao nevjerojatnu želju za ugljenim hidratima, ali svim onim što ne treba da se jedu, tipa sladoled i peciva i ne znam šta, i to je onako, tako nešto nemam ni kad sam na postu od 7 dana, nego tad razmišljam o, ako razmišljam o hrani, tada ko je opet gledao video može da ga nađe, ovde ko nije, tad kad razmišljam o hrani, onda idem i gledam šta ću da kupim od, ne znam, mesa i takvih stvari, ali nikada gotovo ne razmišljam ugljenim hidratima dužu vreme bez hrane, ali onog momenta kad mi to pokrene sad taj šećer i kad jednom osetim taj insulin i kad jednom osetim, onda stvarno imam jako žestoku potrebu da jedem šećer. I sad razmišljam da li sladoled, da li nešto, nije baš neko ni vreme za sladoled, nešto je hladnije ovih dana. Ajde kao, neću, pojest ću suši za večeru. I nisam, pojao sam dva pakovanja suši, još nema koliko. Suši, to je, suši je manje više pirinač sa malo ribe, ali ajde, ba, jeli mi se ti ugljeni hidrati, zadovoljio sam tu potrebu, jer ne valja baš puno ni kad odlažeš tu potrebu za ugljenim hidratima. I onda pojedem suši. I šta se onda događa? Da se probudim ujutro gladan.
I to ne ono gladan kao izdržat ću do ručka, nego razmišljam o tome šta ću da jedem. I prvo opet što ti pada na pamet su ugljeni hidrati i posle prvog časa, prepodne imam dva časa, ja posle prvog časa imam pauzu 20 minuta i ne idem u kancelariju gde uglavnom sednem i tako blame da oduvam od prvog časa, nego idem pravu prodavnicu i kupujem ne samo kikiriki, koji mi je kriptonit, kikiriki mi je ono nešto što ne mogu da prestanem da jedem, nego kupim i bademe, kao bademe su bolje od kikirikija, i onda pojedem 100 grama badema i 100 grama kikirikija, i tad već osjećam sav onaj priliv tog šećera koji mi i dalje u glavi i sve to, i jako se loše osjećam. I odem na prvi čas, na taj drugi čas, u stvari drugi, prvi deo drugog časa, pošto imam iz dva dela taj drugi čas, malo je duži, sat i po vremenu, pa dva put po 40 minuta plus pauze. I ja sad već nakon prve te pauze, ja opet sam gladan, opet mi se jede, ali kao neću ništa, i dolazi ručak, vreme ručka, i kao odlučujem, neću da jedem, možda ću jesti kad dođem kući, ispeći ću jaja, što znači uveče, i ako ima nekog mesa, ili ću reći, ili ću ga kupiti, ili šta god, već da to bude jedan kvalitetan masan ručak, sa mnogo proteina, da prekinem tu neku lavinu gladi koja me je spopala, i međutim ja to ne uradim, nego naručim kafu u Starbucksu i sad idem peške do Starbucksa gde ću da pišem i da radim, pošto imam baš jako veliku pauzu nedeljom, i na putu do Starbucksa ja svratim u prodavnicu, kupim sladoled sa durijanom, da nisam ni znao da je durijan, nego sam vidio na slici, jao kako ovaj dobro izgleda, s čokoladom izgleda, ne znam kakav on unutra, durijan. Ko je jeo durijan zna o čemu pričam. I to je toliko slatko bilo, i ne samo da sam to kupio, nego sam kupio i tofu, ljuti tofu, koji ne jedem ni kad mi se jede tako, znači nikad mi se u životu ne jede tako nešto. Jednom sam ga tu jeo da, kad smo Sanja i ja probavali hranu, ja sad kupim taj, ja svesno odem i kupim ljuti tofu. Gde sam ja žestoki protivnik soje, nemam nikakvog zadovoljstva u toj hrani, ali ja to odem i kupim, i ne samo da kupim, nego pojedem celo to pakovanje, i da ti dok žvaćeš to, grumćeš šećer, i to je toliko odvratno, ali nekako eto, kao imam to, i jako mi je malo falilo da kupim kolu, to da sam uradio, stvarno bi se zapitao da li sam normalan, i ovako ne znam baš da li jesam, ali to je neverovatan poriv i neverovatna ta neka želja za tim šećerom koja je pokrenuta samo jednim parčetom torte. Tako da sam imao ne cheat day, nego cheat weekend. I pošto završavam negde s poslom oko 6:15, taksi me čeka u 6:30, pola 7, i trebam otprilike sat vremena da dođem do kuće. Nekad više zato što je gužva. Znači sat 20 najviše. I ja sve vreme u autu razmišljam o hrani. I setim se da to nisam radio 2-3 nedelje ranije, kad je bilo blizu 50-60 sati kako nisam jeo. Ali zbog svega ovog ja sedim u autu i razmišljam o hrani, i šaljem Sanji poruku da mi ispeče jaja dok tu kad sam bio blizu stana, ona kaže ne može kupa Natašu, i hoću sad tog momenta hoću da iskočim iz auta. Tako se dobro osjećam. I došao sam kući, Sanja tamo bila završila s Natašom i peče jaja, i seo sam i pojao jaja i Boga Otca još posle toga. I ujutro mi je tek bilo, da kažem, prošlo me sve to, zato što sam se lepo najeo kao čovek nečega što je puno masnoće, puno proteina, i da nije bilo ugljenih hidrata, da nije bilo skokova šećera, tek onda sam, da kažeš, e, sad je super. I šta sam naučio svega ovoga? Cheat day se lako pretvori u cheat weekend. Cheat weekend se lako pretvori u cheat nedelju, i
to se jako lako pretvori u jednu jako lošu ishranu. I ono što, mislim, ja sam posljedno, mi kad imamo cheat day, to znači poješćemo pirinač. Jako redko jedemo slatkiše. Na leti se dešava da pojedemo sladoled, ali ajde to kao možda opravdaš sebi, jer pojedeš sladoled posle obroka. Ne, meni ovde prvo što sam pojao u nedelju bio kikiriki, onda posle toga sladoled i tofu. Mislim, to mi je bio ručak. O čemu pričam? I to je nešto kao da te obuzmu neki demoni, ti sad kao ne možeš da se kontroliš. Ne kao, stvarno ne možeš da se kontroliš. I sve zbog jedne pogrešne odluke, da pojedeš tortu na prazan stomak i da ti to naglo podigne šećer. I tako da moram uvesti novo pravilo. Kažem, čidaj kad imamo, to je neki pirinač, pojedem voće, lupam, uzmem krišku, dve mandarine, naranđe, šta Nataša već jede. Banane čak i ne jedem, možda je krišku jabuke ili celu jabuku ili dinje ili lubenice kada mu se tako nešto jede. I to je moj cheat day. A ovo je, kažem, bio cheat weekend. Poslednji put sam imao kao cheat weekend kad smo 2019. negde, leto 2019. što znači pre godinu i po dana, smo išli svo troje u Peking jer smo morali da vadimo meni i Nataši novi pasoš. I tad smo išli kao na neka, videli smo se s jednim drugarom kog nismo videli dugo i tad smo išli na neka mesta za koje znaš da ima dobru picu, ima dobar burritos i okle, znam šta ima, tacos i čudi, tad smo se čak trudili da to bude što manje neko kao čita. Ali ovo je užas, znači katastrofa, ne preporučujem nikome. Ono prvo s čim sam, prva misa koja mi je došla nakon što sam se najao kao čovek je bila kako sam ja proveo dobar deo života na ovakvoj ishrani, da se ja tako hranio iz dana u dan. To mi nije bilo jasno. Kako ljudi funkcionišu kad jedu ovoliko ugljenih hidrata? Kako je moguće da živiš uz tu konstantne neke napade, gladi, da ti ideš kao neka mazga, kao neka mula, ulaziš u prodavnicu i kupuješ nešto što je potpuno iracionalno. Nikad nisi ni razmišljao o tofu i ti sad ulaziš, evo, baš mi sjede tofu. Znači, neverovatno, neke stvari, govorio sam o tome, to je ta lažna glad, ali jako velika lekcija za mene, nadam se i za vas, ako ste poslušali ovo do kraja, nemojte i pazite kada imate cheat day, vrlo se to lako pretvori. Ako imaš cheat day, pojedi nešto posle obroka i završio si, nije to sad cheat day, sad ću da se napucam svega što ne treba sjede, za doručak ću jesti pice, pa ću jesti špagete, pa ću jesti krofne, pa bureka, pa ovoga i onoga i pretvoriš, ceo dan se ubiješ od ugljenih hidrata i onda posle ne možeš da živiš, prvo što se preje od toga, jer onda se spava i osjećaš se kao đubre neko i onda si sutradan opet gladan kao neka džukela i stvarno mislim da te stvari ne smeš da radiš. Znači, paziš šta ćeš da jedeš na cheat day-u i nek bude to, znači onda zadovolji se nekim slatkišem, ali posle jako dobrog obroka. Ne na prazan stomak, ni slučajno. Eto, to je neka moja mala lekcija za one koji vole da čuju lekcije od mene, a mislim najveća lekcija za mene, tako da više to nećemo raditi. Prvo ručak, onda torta. I najbolje keto torta, cheesecake. Nema bolje. Eto, ciao.